bez ustručavanja. Dobro večer. Moje ime je Maja Bekčić-Petrević, a večeras bez ustručavanja razgovaram sa čovekom koji je mogao lako da bude s ove strane i da on razgovara sa nekim, pošto smo ga i u toj ulozi gledali. U suštini, on je psihijatar, ali mi ga znamo kao seksologa i po tome je najpopularniji. Zna sve o muško-ženskim odnosima i takvim stvarima. Međutim, nisam bavio samo laganim temama i ne možemo samo da se smijemo kad razgovaramo s njim. Bio je takođe diplomata. I to ne samo diplomata, nego sekselencija, kako su ga zezali. Radio je sudska veštačenja raznih čuvenih slučajeva iz naše nove istorije. O svemu tome ćemo razgovarati, ali počet ćemo nešto veselo. I prvo da se pozdravimo. Dobroveče, profesore Mariću. Profesor Jovan Marić. Dobroveče. Lepo ste kazali da mogu da budem iz te strane i lepo ste kazali da me više znaju kao seksologa. Ja to baš i ne volim, jer niti postoji ta specijalizacija. Moj prvi susret sa patrijarhom Irinejom je bio, ja se predstavim, kažem, ja sam Jovan Marić, patrijarh kaže, ko vas ne zna Jovo, vi ste poznati srpski seksolog, nemojte, rekao, vaša svetosti, molim vas, ja bio ambasador, bio direktor, bio šef katedre, svašta nešto, a ne, vi ste drugi srpski Aca Kostić. Tako da, ako budem po nečemu bar upamćen, i to će biti dobro da me po nečemu pamte. Pa makar bio i seksolog. Ima tu cijela lista da vas pamte, ja bih rekla. Ali ovo je baš onako najzabavnije, složit ćete se. Slažem se. Ljudi najviše gledaju i da slušaju vaše viceve i sve to. Recite vi meni, sad ćete, skoro vam je 80. Nije još, ima još vremena do 80. Dobro. Onda ste krenuli sa godinama. Grozna sam. Kakve godine? Jest. Imam jedno poglavlje o starosti. Ja sam još uvek radoznao, a napisao sam: ako izgubite radoznalost, izgubili ste mladost. I to je kraj. To je onda, idemo dole u životu. To se vama ne može desiti. Ali svejedno, pošto imate decenije za sebe u svemu ovome o čemu smo pričali. To je malo bolje. Šta kažete decenije? To je onako baš iskusno. Recite mi, da li su se muško-ženski odnosi promijenili posljednjih decenija? Da li su žene sa Venere, muškarci s Marsa? Ili smo sa Saturna svi? Imamo prstenje, satelite? To ste lepo rekli i zaista je tako. I to je knjiga, kako beše, John Gray napisao, žene su sa Venere, muškarci sa Marsa. Evo, ja sam napisao jednu knjigu, odmah vam je poklanjam, Muškarac naspram žene. Muškarac naspram žene, to je moja pretposlednja knjiga. Ne, izvinjam se, najnovija knjiga je Kako sačuvati živce. Obično sam govorio posljednja knjiga, ali valjda ću još neko napisati. Da. Tu ja obrađujem vrlo detaljno, gle čuda, u 69 poglavlja. Vi zaključite zašto je 69. Baš zašto je ta brojka. Soixante neuf ili 69, ali dobro, nećemo sad o tome. Mada ja često kažem ko o čemu, baba u štipcima, ali to menjam. Ja volim da menjam, pa kažem ko o čemu, deda o piletini. Ali ne bih o tome sada. Dakle, lepo ste kazali, jeste velika razlika između žena i muškaraca, to nije sporno. Knjiga ta ima moto, jednaki nismo, ali ravnopravni jesmo. Znači, ravnopravni jesmo, jednaki nismo. I knjiga pominje, naravno, i to sa Marsa i Venere, razlike muškog i ženskog mozga su velike, ogromne. Uvek se to znalo. Danas, kad imamo magnetnu rezonancu, tačno možemo da utvrdimo koje su to razlike. Jedna druga žena, Amerikanka, Brizendin se preziva, Luan, jedna u Kaliforniji radi, napisala dve divne knjige, Muški mozak i Ženski mozak. Female brain and male brain. I tu detaljno obrađuje, ogromne su razlike. Hormoni, vaši od 15. do recimo 50. godine, žena jaše na tri talasa svaki mesec dana, dragi muževi, dragi muškarci, to zapamtite. Znači, prvo ide taj neki estrogeni talas, pa mali testosteronski, pa pred menstruaciju veliki progesteronski. Pa pošto svako jahanje po talasima nije prijatno, mi treba da imamo razumevanja za vaše potpuno drugačije hormonalna stanja, emotivna stanja. I to se ništa nije promenilo. Ne može se to promeniti pre 30 godina i danas. To je tako. Pa su tvrdili da u 12. danu, ako kažete, to sve piše u toj knjizi, ako u 12. danu kažete neku rečenicu, na šta ovo liči, bre, kako se ugojila debela, ovo ono, ma boli me ovo, šta me briga, ko te šiša, kaže žena. Ako tu istu rečenicu kažete u 23. danu ciklusa, kad je pod uticajem progesterona, žena će reći, šta,
Kako ti to meni tako? Jesi ja ružna, devela, znaš šta to liči? Kako možeš takve stvari da mi govoriš? Znači, potpuno drugo emotivno stanje i mi to treba da razumemo. I jesu te razlike, zato i tu u toj knjizi koju ste citirali, pomenuli sa Marsa i Venere, lepo objašnjava, to je divno objašnjenje, kaže, muškarci su kao lastiš, treba da se udalje od partnerke, naročito mi ne volimo preterano zbližavanje, jer imamo doživljaj da gubimo slobodu u komunikaciji. Znači se kao lastiš, pa onda se primaknu. A ženama, vama ženama, vi ste, kaže, kao talas. Ponekad potrebno da dodakne dno, jer vama nije problem da priznate da ste slabija bića, da ste dole na dnu, da biste se oduprli i došli na površinu. Kad pominjete Saturn i to prstenje i tako dalje, to je također mnogo lepo. Ja to objašnjavam u jednoj drugoj knjizi Kako sačuvati živce, da smo postali slabi prema predmetnom svetu. Znači to vi žene prema prstenju, odnosno dijamantima. I ima tu jedna fina rečenica, kaže, kad ne bi postojale žene, dijamant bi bio jedan običan tvrdi ili najtvrđi mineral. Dakle, a još nešto, žene, sad neću gledam vama u vrat, ali imate neku ogrlicu ili tako nešto. Žene tu imaju ogrlice. Zašto? Da se ne bi vidjele bore na vratu, jer možda se ispegla lice i sve ostalo. Juh, sad ću da skinem ogrlice da ne misle, ne daj Bože. Nemate. Ja sam namjerno to pogledao i video da nema. A tek prstenje. Znate, evo, ja lepo ste rekli, ja mnogo godina, pa tu počele neke pege i tako dalje. Zašto nose prstenje? Pa da se ne vide te staračke pege, dijamanti, ono, skreću pažnju na ono. I onda oni divne čipkane rukavice. A to posebno, čipkane rukavice i sve ostalo, to je već klasika. To znamo da su rukavice, zbog toga se ne vide te staračke pege, ali i prstenje na rukama skreće pažnju pomalo i ne vidi se to. Dakle, tu se ne može, retko ko radi, pretpostavljam, operacije ovog dela kože. Kažu da ne može. Pa verovatno ne može, nisam toliko u tome, ali to već te promene fake. Vi ste žene, inače, mnogo fake. Eto, kad pitate da li se nešto promenilo, to se dosta promenilo posljednjih 30 godina. Ja sećam, bio sam u Riju još pre 40 godina, počele su, recimo, te operacije silikona i onda znate kako to deluje nekako skaredno, prosto na plaži vidite sve nekako blago se spušta, koža na dole, a odjednom grudi ovako stoje. Potpuno neprimereno, nelogično, vidite da tu nešto je. Izgledaju kao fotomontaža prosto. Vidi se da je nešto veštački i tako dalje. Mislite, se samo estetski promijenila stvar ili se suštinski promijenila stvar? Suštinski se promijenilo posle, ja bih rekao, posle od pre 20 godina kad beše ona kultna serija Seksi grad, tu vi žene ste dobile impuls da se drugačije ponašate, da drugačiji budu muško-ženski odnosi, po mom nekom shvatanju, naravno. Tako da mislim da je san svih žena da žive, recimo, u Skandinaviji, gde je žena maksimalno uvažavana. Ja sam živeo, bio sam i, rekli ste, u uvodu, i da sam bio ambasador u dva navrata u Africi. Cela Afrika je još uvek male-oriented people, što bi se reklo, muško-orientisan society ili društvo. Imate milijardu, Kina također, do Indija također se uvažava muški rod ili pol, kako god hoćete, više nego ženski. Naravno, ja imam dve čerke, imam i sina, uvažavam žene maksimalno, sve to stoji, ali kažem, poenta cele priče, ravnopravni jesmo, jednaki nismo. I u tome ne možete na silu i na sve moguće načine hteti da budete sve ono što su muškarci, kao i mi, da budemo nešto, vi žene ste i dalje, imate intuiciju koja je fantastična, ali to je sve biologija. Znate, danas je jako popularna biološka psihijatrija, biološka psihologija. I vama je dala, zbog brige o potomstvu, zbog onih 9 meseci, materinstva i tako dalje, dala jedan program da na licu procenjujete šta treba vašem detetu u prvoj godini života, koje ne ume da kaže šta mu treba. I to je majka. I onda vi ste zadržali da na licu drugih osoba mnogo bolje pročitate i iskrenost i tačnost. Ja uvek kažem, dragi muževi, poslušajte vaše supruge kada vam kaže ovaj ti je prijatelj, ovaj ti nije prijatelj. Vi to mnogo bolje procenite. Mi smo pomalo naivni, pomalo lakoverni muškarci i tako dalje. Da ne pričam samo da mi imamo mnogo boljih osobina, uslovno rečeno, nego žene. Imamo mi, naravno, tu neku kreativnu intuiciju. Nije slučajno što su civilizacijske miljokaze,
napravili muškarci. Ja to detaljno obrađujem u toj knjizi. Kad kažem civilizacijske miljokaze, znači od tehnike Einstein, Tesla, Newton, da ne ređam, pa slikarstvo, Picasso, Dali, mislim, i tako dalje. Ali takav bi bio svetski poredak. Jeste, ali šta je falilo? Hartija i olovka imala svaka žena, jel' tako? Hartija i olovku. Pa opet od 110 Nobelovaca u književnosti ima 10 žena i 100 muškaraca. Ali koliko je uživio? Velika razlika. Jeste, ali ko je bio uživio? Pa dobro, i oni mogu da valjda procene. Mislim, ima može, to je teško. Pa dobro, i to, a da ne pričamo o slikarstvu. Šta sad, samo ajde da se zamenim. Ona tamo model, ajde da ja zamenim. A nema, to imate, već sam rekao, Pigalo. Pa uzmite kompozitore. Pa Mozart, Beethoven, ono da ne ređam, Chopin. To je sve tačno. Gde su tu muškarci? Ali činjenica je da su muškarci kroz vekove, ne samo decenije, kroz vekove, njihova jeste vodeća uloga i njima je bilo obezbeđeno da mogu tamo da kontempliraju, dok mi rađamo, izdajemo obroke. Znate, već su sve žene tradicionalno rade. Jeste, ali vi imate druge dobre osobine. Evo, recimo, da ne bi ispalo da ja samo pričam mačo muški, i da to favorizujem. Uzmite zatvore, recimo. U zatvorima 95% su muškarci, 5% žena. Znači, to znači 100 ljudi, 5 je samo žena i 95 muškarca. U zatvoru su kriminalci, dakle, nemoralni ljudi koji izvrše zločine. Znači, ispada da je žena mnogo moralnija, i to ne mnogo, nego ekstremno mnogo. Da li je baš tako, možemo mi to diskutovati, diskutovat ćemo verovatno tokom emisije. Ali sve kad se sabere, razlike su velike. To je suština. Jednaki nismo, to moramo. Nismo za sve, po svaku cenu. Ne može. Malo je groteskno bilo, vi se vjerojatno sećate, pre jedno 15 godina ministarka odbrane u Španiji je bila žena. Bila u drugom stanju. Bila stomak veliki. Sad ona vrši smotru, oni mladići stoje sve ovako, onaj sa sabljom salutira, sve strojevi, korak, sve. Ona pravi smotru sa stomakom. Nekako mi to nije bilo baš onako po ukusu, ali dobro, šta je tu je. Zato što je iskakalo iz nečega što je očekivano, zar ne? Jeste, ali evo i rat. Vi ste, koliko znam i ja, i oboje smo iz Bosne. Tamo je bio rat, kao što znate, 3 godine. Tu nigde nije bilo žene. U tenku su muškarci, na liniji su bili muškarci, oni su pucali, ubijali, ratovali i tako dalje. Dakle, pitanje života i smrti rešavali muškarci. Znači, to je suštinsko pitanje. To kad je rat, onda stvarno shvatite, ma kako to priča, ono, da vidimo mi šta se krije za svega toga. Dakle, muškarci su, slažem se ja sa vama, nekako napravili život i život na zemljinoj kugli po svom modelu. Vi, evo, pokušavate kroz taj od seksa i grada i nadalje da dobijete sve isto, ali nešto nemam doživlja da vas je to baš usrećilo. Kad me pitate o razlikama muškaraca i žena... Mislim ja da mi dobijemo sve isto. Nego vi kažete, na primjer, malo pre. Muškarac mora da pazi po tim fazama ženskim koje se odvijaju mjesec dana. Na što žena mora da pazi, pošto se često ne razumemo. Znate kako to ide u muško-ženskim odnosima? Ja nešto kažem, moj muž uopšte ne zna o čemu ja pričam. On nešto kaže, ja se pitam šta je njemu. Zašto se dešavaju takve stvari? Jednostavno znamo da govorimo jedno i drugo. Ali drugačiji su modeli razmišljanja, drugačije su emocije, drugačije je od druge, treće godine života idu već te razlike. Pokušavali su, rekli su kao, ajde sad proces vaspitavanja, dečacima dajemo, ne znam, oružje, pištolje, automobile, devojčicama, lutke i tako dalje. Pa su dali devojčici kamion. Ona slipi, little trucki, ljulja kamion, to na engleskom znači spavaj, kamiončiću. To je program, utvrdili su ta žena, muški i ženski mozak u knjigama. Radili su jako ozbiljna ispitivanja. Na to im kaže magnetna rezonanca, da vas ne zamaram, PET neki pozitrona emisiona tomografija. Možemo sa funkcionalna magnetna rezonanca. Fantastično da ispitamo kako funkcioniš jedan i drugi mozak. Ja sad mnogo pričam, zašto sam psihijatar, to mi je posao, ali evo, vi ste voditeljka, mnogo više voditeljke. Žene imaju veću brokinu zonu za govor nego mi muškarci. Duplo više pričaju žene nego muškarci. Zašto u adolescenciji, telefonom, ovo ono i tako dalje. I drugi su modeli razgovora, načina. Kad žena nešto kaže, nije isto to što i muškarac kaže. Drugačiji model isklapanja rečenice i razmišljanja. Vi ste
vi mnogo više posvećujete pažnje emocijama i odnosima, a mi nešto karijera, posao, biznis, sport, praktične stvari. Često agresija, često seksualitet, to su naše. Vi ste u startu utvrdili se od druge godine života kod vas se razvijaju neuroni za brigu o drugome. Briga o drugome je suštinska karakteristika žene. I vi imate to, vi to nosite u sebi, i empatija, i emocionalno razumevanje drugog ljudskog bića. Vama je priroda podarila, po mom shvatanju, mnogo kvalitetnije emocije nego, ako bismo uopšte o emocijama mogli pričati na taj način o kvalitetu emocija zbog brige o potomstvu. I vi dete doživljavate kao deo vašeg tela. Pa kad sam ja ispitivao zašto je lepo biti roditelj, radio sam jedan ozbiljan rad, od vas žena, makar je to kontra religije, ali sam dobio odgovor, lepo je biti stvoritelj novoga života. Vi ste stvoritelj novog života, mi to nismo, nemamo taj doživljaj. Pa ja čak imam, zašto recimo, šta se od majke, sad malo širimo teme, ali je korisno. Ja imam pritisak da moram budem edukativan kao profesor i da nešto tako publiku učim nečemu. Od majke se dobijaju emocije, praštanje, saosećanje. To su divne osobine. Ja toliko cenim emocije, valjda zato što sam psihijatar i znam koje su bolesti emocija i depresija i sve ostalo, da bi rado, kažem, homo sapiensa pretvorio i zvao, preimenovao u homo emocionalis. Zato što su emocije možda važnija funkcija nego sapiencija, inteligencija, mudrost i tako dalje. Priroda je vama to zbog brige o potomstvu. Naprimjer, ja imam neku teoriju, objavio sam taj rad vrlo ozbiljan u stranom časopisu, teorija ekskreta. Ekskreti su nešto neprijatno, sline, feces i tako da pričamo o razlikama muško-ženskom. Majka se ne gadi, gadimo se obično ekskreta druge osobe, ne gadimo se sobstvenih, obrišemo WC, ono, bez problema, nekog drugog tamo već to nije nam prijatno. Majka se ne gadi ekskreta svoje bebe. Otac već malo kaka, miriše, nije prijatno, ovo ono sve. Zašto? Zato što doživljavate da su to bebe ekskreti vaši, lični. Da, jer to je produžetak nas. Vaše telo, iz vašeg stomaka izašla beba i tako dalje, tako dalje. Da ne širimo temu, ali to su velike razlike. Ali moram da se vratim na mozak. Pomenuli smo nešto što se nismo dogovarali da pričamo, ali ćemo da pričamo. Transradne osobe. Kažete, razlikuje se muški i ženski mozak i utvrđeno je magnetnom rezonancom. Ja sam, pošto sam svojevremeno pisala knjigu o majoru Hileni, pa sam se bavila tim pitanjima, pa smo se pred emisiju zapravo zainteresovali, upravo na osnovu mozga i razvoja mozga su i došli do toga da trans stanje je zapravo stanje, a ne poremećaj niti bolest. I da se ljudi tako rađaju. Vi ste, dakle, pisali o tome još krajem 80-ih. Da. Ja sam bio u tom timu koji je uradio prvih 60-70 operacija promjene pola. Prvo krene od psihijatra. Na posmatranju je ta osoba godinu dana, dve godine. Da nije slučajno to neka šizofrena ideja, sumanuta, sva što se događa na tu temu. Onda ide kod endokrinologa, godinu, dve dana. Hormoni su čudo, oni počnu da se dobijaju grudi, menja se klitoris i sve ostalo. I na kraju urolog kao hirurg uradi završnicu svega toga. I naravno, ja sam se time dosta bavio jer me upravo ovo zanimalo. Šta su suštinske razlike muškarca i žene? Šta je to što određuje muški mozak, način zmije? Pa svi oni pričali, pa ja gledam kako vi sedite, pa da li prebaci nogu preko noge, pa kako, pa koji su pokreti, o čemu se tu radi, šta je to muško, šta je to žensko? I naravno, došlo do velikih razlika, do uočavanja velikih razlika jednoga i drugoga. I na tu temu mozak istražuje se koji su još, nema odgovora na pitanje, kao što nema odgovora na pitanje šta je iza homoseksualizma. Kvrc je neki u nekim centrima mozga, pa se čak misli da je greška u trećem mesecu trudnoće još toga ploda u materici majke. Tako je, u trećem mesecu, kada se formire organi, tu se ne dešava kako treba jedan fenomen, ako u pitanju dečak, androgenizacija mozga. Tako se to zove, gde se mozak natapa muškim hormonima. To se ne uradi kako treba, ako je žena pod stresom, ko zna. Ima mnogo raznih nekakvih teorija. Ko to otkrije, dobit će Nobelovu nagradu, naravno. I onda se to, takva osoba će biti ili homoseksualne orijentacije, ili bi, ili transrodna
Za sad je to neka teza i teorija i lepo to zvuči kao i za homoseksualizam da je to varijetet ljudske prirode. Znači, to je 1%, 3%, 5%, kako koja istraživanja, kako u kojoj državi, ali recimo 3% se smatra da je to, kad je u pitanju homoseksualizam, i lepo zvuči varijetet ljudske prirode, ali to se isto mora limitirati. I mora se imati jedan odnos prema svemu tome. Zašto? Zato što, recimo, vi sad pričali smo o sterilitetu, nismo pričali, nego sam ja malo pre dao neke izjave o sterilitetu, o tome da je problem u Srbiji bela kuga i to. Zašto? Zato što rađanje, postoji medicinski sterilitet. Neki medicinski rađanje ne mogu da se imaju deca, to je nekada razumljivo. A sad ovi homoseksualni kažu to je socijalni sterilitet. Pazite sad izraz, socijalni sterilitet. Potpuno jedna igra reči, ali reči su čudo i mora se paziti kako se šta izražava. U svakom slučaju, dobra je definicija po ovom shvatanju varijetet ljudske prirode. To jeste tako, ja imam pacijente, homoseksualce i teško je homoseksualno orijentisane osobe i teško je bilo šta promeniti. Postoji jedan, to se zove egodistonični homoseksualitet, tamo negde u 13., 14., 15., 16. godini, kad je još konfuzija, jesam li, nisam li, šta, privlači me ovo, a privlači me i ovo, i tako tu ima neka faza. U tim godinama je konfuzija uopšte u vezi sa svim, zar ne? Jeste. I recite mi, sad kad posmatrate, vi znate, vi ste krajem 80-ih se bavili, bili ste u timu sa Salom Perovićem. Jeste, znam. I mi smo imali, mi smo svetski centar. Mi smo svetski centar zahvaljujući našu akademiku pokojnom Savi Peroviću. I naravno imali smo dobre mi psihijatri i endokrinolozi i celo to. I sada, relativno skoro, prošle godine, ako se ne varam, bio jedan veliki evropski kongres. Ne, kažu da su Holanđani, naši su glavni na svetu. I zato dolazi, zato je Šeri poslala dete ovdje. Sve znam. Na reklame pa nastavljamo o muško-ženskim, o trans, o svemu. O svemu ćemo da pričamo. Reklame. Bez ustručavanja. Vraćamo se u studiju i bez ustručavanja razgovaram sa profesorom Jovanom Marićem. Dotakli smo se malo tih LGBT tema, ali nećemo, vraćamo se na teren muško-ženskih odnosa i onoga što se dešava danas. Bila je velika afera na zapadu oko izvjesnog producenta koji je zloupotrebljavao glumice i ucenjivao, tako je. Sad, proistekao je čitav pokret žena u svetu koji predvode slavne glumice. Me too. Me too, tako je. Koji, međutim, kao i sve što se dešava, ima i svoje nuspojevnus efekte. Pa je sad ispalo da više čovjek ne može da kaže, ne može, kako misle da se muvamo međusobno? Što da govorimo jedni drugima kad se sve smatra zlostavljanjem, uznemiravanjem? Kako će naša deca da komuniciraju međusobno? Je li to problem? Je li vidite to kao problem? Ja vidim kao to, vidim kao problem, zato što mi usvajamo nešto sa zapada, hoću da kažem namjerno sa zapada, tako to zvuči. Iako nisam siguran, kad pričamo o politici, pravo da vam kažem, ja sam bio 2 puta ambasador u Africi i pitanje je geopolitički, da li je centar sveta se okreće geopolitički ka Kini, ka Indiji, ka toj Africi u krajnjoj liniji i raznim, Amerika naravno, Rusija naravno, a kažu da će ta stara dobra Evropa zapravo biti muzej. I ona i već sada se obilazi Pariz, London, već Rim i tako dalje, gleda se na otvorenom kao divne one zgrade, to je muzej. Pitanje je da li se treba, ali sa zapada nam je došlo sve to iz te Evrope, dobrano je iz Amerike, naravno, i onda smo došli u situaciju da sve slepo nekako prihvatamo i dajemo u toj komunikaciji muško-ženskoj mnogo toga se šta poremetilo. I mislim da to, mislim, kod nas ipak smo mi patrijarhalna atmosfera, ipak smo mi navikli na neki drugi odnos muško-žensko, porodica i tako dalje. I ako samo sve slepo prihvatimo što nam ovi serviraju s polja, bojim se da će se razrušiti neko, ja bih to rekao, plemenito tkivo našega društva koje još ima neku moralnost i tako da. Ja sam pisao 3 knjige o nama Srbima, posljednju sam naslovio Upamet se Srbi, dobrano oslanjajući se na Arčibalda Rajsa koji 1928. godine napisao knjigu Čujte Srbi. I zamislite šta on kaže, 1928. godine, to je interesantno, kaže: Srbi, ja vas mnogo volim,
počeli ste da se kvarite, vaše seljanke već nose najlon čarape. Mm-hmm. 1928. godine. Da, da. Dakle, tada je to bilo nešto sa aspekta moralnosti. Sad mi pitate kako ćemo komunicirati. Naravno, došlo je s polja, ako malo duže gledate u neku ženu, ovaj me proganja, ovaj ima zle namere prema meni. Pa očijukanje, takozvano, pogled, karakterističan pogled, osmih sve, pa to je prvi kontakt koji se uspostavlja muško-žensko. Pa nije slučajno, ja insistiram na tome da postoji emocionalna komunikacija i intelektualna komunikacija. Malo prije sam govorio o emocijama. Dakle, šta je emocionalna? Ona je neverbalna. Evo ja sad kao nešto mašem ovako pa sastavim prste, pa znate, Trump ima običaj ovako nešto i tako da je razni naš predsjednik ovako. E tamo upravo sam htjela da ovako to. I tako dalje. Ali, znači, ta komunikacija neverbalna, odnosno emocionalna, je po mom shvatanju važnija nego verbalna. Verbalna i intelektualna iz mog mozga, moje reči idu u mozak sagovornika i on ih dešifruje. I one su se predomišljene. I one su, reči su šit, svašta možete da kažete, a emocije, to je izraz lica, to je boja glasa, to je pogled. I sad u jednom vama zabrane pogledaju, nemoš da se zadržite duže tamo na nekoj devojci koja vam se dopada, jednostavno gledate lepo lice, lepo devojku, kao što gledate lepu sliku i sve ostalo. To je katastrofalno. Čak mislim da nije dobro ni za žene, jer postoji taj neki feedback povratno da vama godi, da vidite da se vi nekome dopadate, da vas ljudi gledaju, zagledaju i tako. Naravno, nasrtljivost je sigurno negativna i neko ne kaže da treba da dotaknete nekoga, ta vam posla i sve ostalo, to je sigurno ugrožavanje. Ali tako, znate, nekako, dali smo recimo deci, evo sa 15 godina, dali smo deci da odlučuje da li će se viđati svojim roditeljima, a svi više imamo razvoda brakova, da odlučuje da li će se obeći, da lekar ne sme da kaže roditelju zašto je dete od 15 godina došlo kod njega. Ja sam bio direktor 5 godina instituta za psihijatriju, Galama, jednom u hodniku, ja radim ambulantu, izađem da vidim, prepozna me tamo žena i kaže, ja vam molim vas, profesore, vi ste, znam, direktor ove institucije, evo, kažete, molim vas, vaš mladi kolega, psihijatar, neće da mi kaže, moj sin ima 15 godina, dolazi kod njega. A meni lepo kaže, mladi kolega profesore, vi znate po novom zakonu, ako dete kaže 15 godina, ne smete, nemojte, molim vas ovo sve što, zbog čega ja kod vas dolazim kazati mojim roditeljima, ako se budu interesovali, ja ne smem da kažem, doviđenja gospođo, i ode mladi lekar, ja kažem, takav nam je zakon. Ne. Pa da li ste normalni, kaže žena, pa moj sin ima 15 godina, dolazi kod psihijatra, ja ne smem da znam zašto on ide kod psihijatra. Takav je zakon. Tako smo, znači, mi smo ipak neko patrijarhalno društvo, imamo neke odnose na selu, još uvek, evo gledamo sad seriju Korene, to je sve interesantno. Takvi smo, ja sam živio, rekoh, u Africi 5-6 godina, hteli su tamo da implementiraju sve te zabrane homoseksualizma, bio sam u Nigeriji, predsjednik kaže, kod nas je to, 10 godina se ide u zatvor. Pomogu kako, napali ga tamo. Slušajte, kaže, ja sam predsjednik države koja je naša religija protiv toga, naša kultura protiv toga, naš ustav protiv toga, naši zakoni protiv toga. Ja sam predsjednik koji to sprovodim, neću ošte više diskutujem. Pa ne, iz nekog razloga se naučavaju, primećujem te neke kulturološke razlike i onda se prisvaja to sve sad kao, ne znam, američka demokracija je najbolja demokracija, sad ćemo mi da prepišemo sve od njih, uopšte ne uočavajući da mi jednostavno smo potpuno drugačiji ljudi i da su Rusi potpuno drugačiji. Jer jednostavno, oni su tamo, ovi su ovamo i drugačiji su se razvijali. A tek istok, a tek Japan, a tek Kina. To je potpuno druga civilizacija, dođete kao na drugu planetu, činjamo se. Bili ste i vi, bila sam ja baš stvarno neobično. Ja sam i znam jako dobro i o tome i pričamo. Tako da i vive le différence, žive le razlike. To je lepota života na zemljinoj kugli i mi muško-žensko. Čo budemo isti? Pa nismo isti, nismo jednaki. Ravnopravni smo, ponavljam, nekoliko puta. I u tome je lepota što ste vi nežni, što ste estete, žene, mi imamo nešto mišiće, neki drugi principi. Mi nekad tako dođemo kad se malo naljutimo, ali dobro, to malo glumimo. Tako pravimo se, malo smo jače nego što jesmo, znate. Kod vas je mnogo više fake od šminke. Pomoramo malo, znate kakve su. Ja imam neku tezu i tu da vi žene se užasavate starosti, starenja kao fenomena, a mi smrti.
I tu je neka kopča i zato sva kozmetika i sve ostalo da bi bili što duže mladi danas. Naravno i mi muškarci bi voljeli da budemo mladi, ali ne može. Ali zato neki strah od smrti postoji sa idejom da ostavimo nešto iza sebe. Evo, vi ste rekli, ako ja budem upamćen kao seksolog, pa dobro je i to. U krajnjoj liniji, ako sam napisao nekih 18-19 nekakvih drugih knjiga, ali jedna se zove Bestidni seksi, to je jedan udžbenik seksologije. Dakle, i mislimo o tome kakav trag ćemo ostaviti za sebe. I to, naročito predsjednici, političari i tako dalje, o tome dosta razmišljaju. Malo biste pomenuli kako deca od 15 godina mogu da odlučuju da li će... A zanimljivo da ste baš to pomenuli. Vi imate slučaj, je li tako? Ma ja imam... Vi imate sve slučaje, sve što ste proučavali, vi ste to iskusili. I onda sad na temu seksologije, pošto sam i tu, pričat ćemo i o tome, pretpostavljam, već ste mi nekoliko puta tako prozvali, jedan moj dobar prijatelj kaže, kakav si ti opasan lik, sve svoje patologije pretvorio si u nauku. Eto. to je tačno na neki način, ali ovo je opet verovatno moja patologija. Kad kažem patologija, ja sam rastao bez oca. Priznajem, nisam imao model oca, otac je streljan od strane, nećemo sad o politici, strane komunista, nisam ga ni zapamtio, bio je prerata političar, poslanik i sve ostalo. To je bio neki model Staljinov koji je Tito koristio, surovo se obračunati sa političkim neistomišljenicima, mirni ste dve sljedeće generacije. I ja kao takav možda nemam model oca, možda nisam dobar otac, iako imam dve ćerke i sina. Sin je sa majkom. Naravno, ja imam tri braka, tri razvoda, tri deteta sa 13 žene, ali taj sin, eto, ima 15 godina i kad sam se vratio iz Nigerije kao ambasador da nastavim viđenja sa njim, mora da ide preko Centra za socijalni rad, pošto je bila pauza i tako dalje, sin jednostavno rekao ne želi da se viđa sa mnom. I šta da radim? Ne mogu ništa da uradim, tu ima prava, to je taj zakon koji je donet, negde je to ispušteno. Kad, u kom trenutku, kako i zašto, ostaje da se to naravno analizira, ali nažalost nisam ga video 5 godina. I sad se opet postavlja pitanje, najvjerojatnije sin maloletan, instruisan od strane majke. Pa možete postaviti pitanje, naravno neću da pričam, to je jedna velika greška roditeljima da pričaju loše o drugom roditelju. Dakle, neću ništa da kažem loše o majici moga deteta, naravno, ali negde nije dobro, sigurno je da nije dobro za muško dete da ne viđa oca. Pišem ja to i u knjizi, na primjer, evo, ovo je, dragi gledalci, vrlo interesantno, kažu istraživači da majka kad čita uveče i uspavljuje dete, tamo neke bajke, pričice i ostalo, sve regularno pročita i dete to i već i zna i sve. Tata kad čita to uveče, često skrati, pročita neki drugi kraj, zbrza nešto, pa ga dete ispravlja. A kažu da je to bolje, jer očevi bolje pripremaju decu za surov život. Jer život nije tako kao što se piše, nego često je muvanje, često se laže, često je švindlovanje. I tata kaže takvim, između ostalog, čitanjem i toga priprema dete za gadosti svakodnevnog života koje nisu tako čiste kako bi jedna majka puna emocija, nežnosti i svega ostalog pripremala dete. Tako da je to korisno da dete raste u dijadi muško-žensko i da to vidi. Zato se i smatra da brak, vi znate, možemo diskutovati o braku i zašto ima razvoda i čemu služi uopšte brak. Ljubav traje 10 godina i to su izračunali istraživači sve. Posle toga mora nastupiti neko prijateljstvo i intelektualna odluka. Zapamtite ovo. Intelektualna odluka sa ovom osobom hoću zajedno da starimo. Znači, tu nema više pretjerano strasti, ljubavi. Ima tu i tamo kako kod koga. Ali na intelektualnoj, zašto? Zato što je zaključeno da je brak najbolji način za podizanje dece. Da, muško-žensko, dakle, dete raste u atmosferi muško-žensko. Zato sam ja žestoki protivnik usvajanja dece od strane homoseksualnih brakova, jer to nije u redu. Dete mora da raste, da 95% populacije je muško-žensko. Tačno, ali također postoje toliki disfunkcionalne porodice koje su muško-ženske, koje su straight, koje su heteroseksualne, kako god hoćete. To se slažem potpuno sa vama i to je glavno uputstvo roditeljima. Nemojte
govoriti loše o drugom roditelju. Nemoj, ma kakav idiot i kreten bio drugi roditelj. Jer dete, ovo zapamtite, dragi gledalci, ima pravo na iluziju da su tata i mama najbolji tata i mama na svetu. To su savršeni. Sve ono što nisu. Ali to je iluzija i nemojte detetu razbijati tu iluziju i govoriti, ali ne može, to je jače često i ta ljubomora. I ja, znaš, ako je neko bio ostavljen, pa našao drugoga, drugu i tako dalje, ta osveta, ta potreba, to je katastrofa. Baš lepo što ste pomenuli ljubomoru. Čini mi se da danas, pošto eto tako radila sam i sa nekim mlađim ljudima i posmatram kakve su veze danas međusobne. Danas su klinci opsednuti kontrolom. Oni su stalno online i mora da se zna gde je njegova devojka, ona da se live javi, da bude video. Pa kako će tako da žive ljudi? Da, ja sam... Pod kontrolom potpuno, veliki brat. Čak sam nedavno pročitao da je to takva situacija da možete da uključite, ne znam šta, neki program, ono da tačno možete i da dobijete poruku s kim priča, šta, ovo, ono, totalna kontrola mobilnog i tako dalje. Naravno, taj mobilni jeste divna stvar, imate enciklopediju na dlanu, sve što ne znate, neka reč čudna, ukucate, dobijete tumačenje i tako dalje. Ne pričam koliko je to sve zgodno i možete svakog trenutka popričati sa nekim koji je daleko i tako dalje i tako dalje. Ali to je ljubomorni potencijal, to uopšte ne valja. Dakle, ljubomorni potencijal je katastrofa i mnoge žene misle, i naravno muškarci naročito, ispravit ću ja to, popravit ću ono, teško ćete moći to da ispravite. Dakle, ljubomora podrazumeva nesigurnost, gubitak samopoštovanja. I divna jedna francuska, dans la jalousie il y a plus d'amour propre que d'amour, to je La Rochefoucauld rekao, kaže, u ljubomori ima mnogo više samoljublja, ljubavi prema sebi nego prema partneru. I to je suština. Povređeno je samoljublje. Dakle, zaključak je ja ne valjam. Ja nisam tako dobar. Znači, tog momenta počnem da sumnjam, aha, neki tamo drugi je bolji, ona možda gleda na onoga drugoga. To je ono što kaže sujeta. To je zbog sujete. A uvek ima, uvek će se naći, to je također suština, uvek ima neko ko je lepši, jači, pametniji, bogatiji, socijalno prilika, kako god hoćete. Takvih uvek ima. I dalje, druga rečenica je prilika stvara lopova. To je divno, rekao srpski narod, i to je zaista tako. Znači, imate izazova koliko hoćete, ali je sad intelektualnost, to jest mozak, mora da suzbija te emocije. Zašto, recimo, ja ponekad kažem pedofilija, sad malo širimo temu, ide u zatvor pedofil. Ako je to bolest, mnogi će reći bolest. Pa bolest ne ide u zatvor, duševni bolest ide mere čuvanja i lečenja i tako dalje. Ne. Zašto? Zato što je seksologija, namjerno sad pokazujem sebe, i psihijatrija prihvatila da čovek, homo sapiens, može i mora, za razliku od životinja, da svoj polni nagon stavi pod svesnu voljnu kontrolu. To je suština. Znači, ako stavite nagon pod kontrolu, onda čim ga ne kontrolišete, idete u zatvor. Ne možete silovati nekoga, kao što imam jak nagon. Tako, ne može to tako. Tako to, to kod životinja funkcioniš, kod homo sapiensa to ne ide. To je zauzet stav. Prema tome, pedofilija kao takva ide u zatvor i sve ostalo. Dakle, ljubomora je tu, kad to proradi i tako dalje, tu ozbiljno mora da se ta osoba podvrgne posmatranju šta je to u njoj problematično, zašto je ona nesigurna, zašto nije tu u pitanju partner koji šara, vara i tako dalje, nego problem u toj osobi. Kao kad kod dece, sad malo opet širim temu i asociram, kad dete ispoljava neke poremećaje, treba lečiti roditelje. To je pravilo dečje psihijatrije. Koje potpuno stoji i koje možemo da vidimo. Jesu nam deca razmažena? Danas, više nego što su bila. Jesu, zato što je malo dece, jedno dete. Jedno dete je razmaženo strašno i svi se sjate oko njega da mu omoguće sve potpuno pogrešno. Prosečna srpska porodica, nažalost, tročlana, kao što znate, otac, majka, jedno dete, dva, tri deteta, to je pravo, tri deteta. Živeo sam u Nigeriji, tamo sam bio ambasador. Da li vi znate, tamo u proseku 5,9 dece po jednoj ženi se rađa. Znači, 6 dece u proseku po jednoj ženi. Ja sam ponekad surovo govorio, Srpkinja, nisam siguran da mi volimo decu.
Nisam siguran. Pa sam onda kažem, rodila bi pola deteta kad bi mogla, samo da se upiše da je majka. Da, tako da nema. Ma samo da se upiše da je majka. Naravno, to surovo zvuči, ali sam tamo video autentičnu ljubav prema deci. Zna se što je autentično. To prosto, ma vidi se to, empatski se osjeća to. Kako? Opišite mi. Pa slušajte, vidite u izrazu lica, vidite u brižnost jednu, vidite zagrljaje, dodire. Mi smo to sve zaboravili. Mm-hmm. Znate šta je zagrljaj, dodir? Ja kad kažem, dajem savjete kako da poruka u procesu vaspitavanja. Poruka mora da prođe kroz emocije primaoca, a to je dete. Mm-hmm. Ne može intelektualno. Vi imate, kako zove, kefalica tamo na nekoj mm-hmm. televiziji, mnogo simpatično šta deca mala, da, kako gledaju šta je nervoza, šta je, ne znam, ovo, ono, pa, stvari, pa pucate, da. Pa pucate od smeha i vidite da neko dete razumeju, većinom ne razumeju neke reči. I sad njemu objašnjavate, a ne sad da dete pola reči ne razume, pa kad pitate da zna šta znači, on ne zna tu reč. Nego znači, izmisli onako. Znači, zagrliti, staviti dete u krilo, zagrliti ga i tu i tamo mu nešto reći. Detetu je potrebno pokazivanje ljubavi i zaštite. Mm-hmm. Samo dve stvari. Ljubav i zaštita. A to je dodirom. Dodir je blagorodan. Blagorodan. Mm-hmm. Ja kad sam bio svojevremeno godinu dana u Americi, pre 30 godina, bila moderna takozvana touch therapy, terapija mm-hmm. dodirom. Sede mm-hmm. u grupi, drže se za ruke i kao je. Ventilira svaku priču, neku priču. I onda kažem, kako smo mi pametan srpski narod? To sve treba analizirati. Pa mi smo imali kolo. Tako 300 je. Godina, uhvate se za ruke, igraju ovo. I sve ono, u redu. I sve u redu. Imamo, ja znam da moja baka uvijek govorila, najlepše kad se odigra to kolo, sve u redu. I odigrate i dodirujete se sa nepoznatim osobi. Taj dodir, to je taktilni, to uživanje i tako dalje. Dakle, svet se degeneriše, to je nesporno, gubete osnovne ljudske osobine i ja sam to primetio u ovim državama koje sam pomenuo, već na drugu stranu su to drugačije kulture i sve, dobrano se to još tamo zadržalo. Mi koji smo bili patrijarhalni i pravoslavljeno to formiralo i tako dalje, sve mi se čini da gubimo baš zato što nam dolazi sa zapada, što šta, melje nas. Često sam govorio o njegovo veličanstvo, mister dolar, mm-hmm. sad mister euro, dinar i tako dalje. To sam govorio pre 30 godina, sad su nas samleli, nažalost. Da. Nažalost. Razmišljala sam spremajući dakle, ovu priču. To kako, došla nam je seksualna revolucija 60-ih. Imali smo kao ta Eva Ras koju smo pominjali malo pre nešto neformalno, ona je bila simbol te generacije. Ona je ušla u anale tako što se skinula prvo na filmu Crna mačka, da, Crna mačka, PTT služenica i tako dalje. Antologijska scena. Imali smo seksualnu revoluciju. A sad se nekako čini da baš sa zapada odakle je to došlo, ta sloboda i to kao sve može i sve u redu, dolazi to puritanstvo. Vraćam se na onu prethodnu priču, zaštita od zlostavljanja i sad nekako čini mi se da je precijenjena ta vernost. Je li precijenjena vernost? Je li čovjek monogaman u suštini? Šta ste vi zaključili posle tolikog iskustva? Da. Prvo, ja sam zaključio, naravno analizirajući istoriju, da se to ciklično menja. Pa kažu da Rimsko carstvo propalo zbog razvrata, ne znam šta, pa je došla onda srednji vek, inkvizicija, veštice, kažnjavanje, strašno. Da. Pa onda Lujevi, sećate se, mm-hmm. raskalašni francuski dvor, dekolte, korseti, svašta nešto, šerše, la femme, ta žena sve. Pa viktorijanska epoha, mm-hmm. opet pokrivanje duge one haljire, mm-hmm. samo se vide gležnjevi, pa na bazi toga procenimo kakve su ženske noge i tako dalje. Pa onda došla seksualna revolucija, 50. godina 20. veka, seksualna revolucija podrazumevalo pronalaženje pilule, da se ne može ostati u drugom mm-hmm. stanju, što je smatrano značajno, nema straha, žena se možda opusti, mm-hmm. da uživa u seksu, dobila velike slobode, pa posle toga došla Viagra pilula za muškarce, Cialis i tako dalje, što je značajno produžilo seksualitet i u 60. i 70. godinama života. A onda se pojavila sida, pa je sida opet vratila puritanstvo, vernost i tako dalje. I sad vi kažete, sad je opet došlo neko doba, ta još era side i polni bolesti i tako dalje, kao da vraća, ali ja mislim da sad imamo internet i pornografiju. Mm-hmm. Po ovom nekom shvatanju, u vreme mog odrastanja, kako da gledate, prvo nije bilo fotografija u boji, nije bilo, mm-hmm. vidite, u bikini, u Brigitte Bardot, pa to pojam za masturbaciju nas muškaraca, bikini. Sad imate da gledate šta hoćete, pornografija. Kao da ona smanjuje, po mom shvatanju, tu neku potrebu za
partnerskim odnosima, vi samozadovoljavanje, sami to ne brukate se. Znate, delikatnije je kad ste u partnerskom odnosu i realizovati seksualne impulse i tako dalje, to je uvijek i neka frustracija i kako se pokazati i šta će biti sve ostalo. I zapanjujuće su statistike da kažu da recimo, šta znam tamo u Japanu, do 30. godine 50% muškaraca nije imalo seksualne iskustvo. Prosto da ne vjerujete da je to tako, ali vjerujemo tim statistikama. Pa onda i kod nas imate jedno pomeranje, imate i osobe s koje dosta rano kreću u seksualne aktivnosti, to je nesporno, se inače sve pomera na dole te granice, ali i jedan priličan broj koji to dosta kasnije rade, jer kao eto, teško je naći odgovarajućeg partnera, pa se tu nešto razmišlja mnogo i tako dalje. Pa onda katastrofalno da, recimo, prvo rađenje djeteta se pomera na 30. godinu života kod devojaka. To sve ukazuje da taj seksualitet i da nešto na tom temu nije baš kao što je nekada bilo. Jeste da se produžio život, sad ja namjerno govorim malo pro domo sua, a to znači imate vremena za više brakova. To je opravdavam svoje brakove, pa kažem se, život traje 80 godina. Kad je trajao 40 godina, niste imali ni vremena za više brakova. A sad, da bilo toliko akcija. Sad se kao može. Ali ostaje i dalje intenzivno posmatranje kako raste nova generacija. Kako raste nova generacija i potpuno, evo, posljednjih je to vreme te pornografije, tog kontrole, komunikacije, kontrole ljubavne, nesigurnosti, mogućnosti da se bude sa nekim drugim, trećim, petim, poruke koje tamo neko šalje, lascivne, da se to mora provjeriti zbog one, već smo rekli, primarne nesigurnosti. Tako da sve se to menja značajno i ostaje nama, psiholozima, psihijatrima, sociolozima, da proučavamo kakva zapravo generacija raste. Ja nisam siguran da raste onoliko kvalitetna s aspekta nekih suštinskih moralnih osobina, kvalitetnih osobina. Ja sam poznat po rečenici da egoizam, narcizam, hedonizam, konzumerizam, to su za mene četiri jahača apokalipse moderne koje značajno kvare međuljudske odnose. Idemo na reklame i vraćamo se u studiju i nastavljamo ovu baš zanimljivu priču. Bez ustručavanja. Vraćamo se u studiju i bez ustručavanja razgovaramo sa profesorom Jovanom Majićem. Profesore, znači samo kad sad kratko da zaključim ono što smo prethodno. Da li smo mi Srbi monogamni, da li smo rađeni takvi, da li smo uglavnom takvi i da li smo heteroseksualni? Ljudi i jedno, Srbi... I jedno i drugo. Dakle, ljudski rod jeste monogaman u smislu da je, već sam pričao o tome, brak, podizanje dece, to je institucija zgodnija nego poligamija, pa ne znate ni čije dete, ni koje, ni šta i tako dalje. Iako postoji neka želja za promiskuitetom, više kod muškaraca nego kod vas žena. Zašto? Zato što to opet biološki uslovljeno, širimo spermatozoide i tako dalje i to nije slučajno da vi žene možete biti za godinu dana samo jedno majke, 9 mjeseci, dvojke, trojke, nije bitno, a muškarac možda dobije 100 dece za godinu dana i to su nešto pokušavali da prave i po tom pitanju neke razlike, pa je Čika Freud lepo rekao, anatomija je sudbina, pa je to razlika u prevarama i tako dalje, da ne pričamo sad, širimo temu na možemo pričati o prevarama ako hoćete. I, dakle, monogamija. Ali moram da ispričam nešto što ja volim tako što sebe i ovo je pristojno. Dakle, profesor pita studenta kako se kaže na latinskom brak sa više žena. Student ne zna, profesor pomaže. Poligamija, kolega. Kako se kaže brak sa dve žene. Student ne zna, profesor opet pomaže. Bigamija, kolega, valjda ćete znati kako se kaže brak sa jednom ženom. Student ne zna, profesor opet pomaže. A student monotonija, naravno. Pogodilo. Pogodili ste, bravo. Sad je to projekcija, opazite, opasno je sa psihijatrom, sve što kažete može biti iskorišteno protiv vas. Aha, to je rekla monotonija. Ali ima to razlika. Dakle, monogamija, prvo ovo, da raščistimo to, nesporno je heteroseksualno, pa već sam rekao, 1-3% su homoseksualno, sve ostalo je heteroseksualno. Istina, kažu da je
eksperimentalno, znači povremeno neko u životu imao homoseksualne iskustva, je takvih 7-8 do 10% čak, ali oni se ne deklarišu kao homoseksualci, oni su tu i tamo bili u nekoj situaciji da su tako nešto imalo, ali 3% otprilike u populaciji se računa, dokle heteroseksualno je homo sapiens, to je nesporno, kao ljudsko biće, kao životinsko biće, kako hoćete, i monogamija, naročito u kasnijim godinama. Znate, usamljenost je, kad kažem monogamija, mi kad mislim u paru, znate, čovek nije vuk samotnjak. Znači, potrebno je druženje, socijalne, social life, ja to često kažem, kako vam je, pitam pacijente, imate li prijatelje druge, pa čak pravim razliku, pazite sad ovo, drug, ovo je važno, dragi gledaoci, drug, poznanik, prijatelj, intimus. Znači, to kaskada vrlo značajna. Prijatelja, tu će se zadržati drugi poznanik, to znamo šta je prijatelja, nema mnogo. Ali intimus, to je najvažnije, to je samo jedna, možda dve osobe. To su one osobe s kojima se čujete svaki dan. Svaki dan, tako reći. Koje tačno, kažete sve. Kažete sve i koji zna da li je vam dete bolesno, da li je sad u školi, nije u školi, da li vam otac putuje, ide na put, kad idete u inostranstvo, gdje idete, šta ste kupili, šta ste... To je intimus, to je jako, to je blagorodno. Blagorodno. Imate, čitam neki dan u Velikoj Britaniji, su čudna nacija, čudna, a neobični su zaista, da će napraviti ministarstvo za usamljenost. Sve veći broj starih ljudi su sami. Samoća nije i usamljenost. Za stvaralaštvo, za kreativnost i tako dalje, potrebno da ste sami, naravno, kad piše knjigu, sam sam i tako dalje. Ali usamljenost je odnos prema praznini, socijalnoj, emotivnoj, kreativnoj, doživljaj praznine, to je suština, a to je dramatično. Znači, čovjek mora da se oslanja na drugo ljudsko biće. I uvek tu citiram Spinozu i kažem homo homini sacer est. Čovjek je čoveku svetinja. I to je zaista tako. A ne kod vuk, nekih drugih to je. Homo homini lupus est. Dakle, čovjek je čoveku vuk, a onda ja, pošto volim da izvrćem sve te stvari, onda kažem, pa znači kako ovo lepo zvuči. Lupus lupi homo est. Da. Vuk je vuk u čovjek. To tek izgleda. A to sam, jer je nekad bilo homo homini homeini est. Homeini je bio onaj ajatolah, sećate se. Naravno. I tako dalje. Onda bile su to igre reči. Reči su čudo, ja mnogo volim reči i to je jako lepo. Spričao sam jedan vic na o rečima, to je... Već, ispričali smo mi puno viceva, nego ne možemo baš u program toliko i takvih, ali baš su zabavne. Ne, ja sam jednom čak imao jednu emisiju, 45 minuta, samo sam pričao viceva. Samo viceva. Ja znam... Morat ćemo smislimo neku novogodišnju ili tako neku prigodnu, ne, Valentinovo. Da, da. Volim ti kako to zovu, pošto je ta tema u pitanju. Da, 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 pošto ste pomenuli slovenski, a ja vam kažem jedan... Kajkavski vic. Na kajkavskom, ja sam znao viceve makedonski, slovenački. Pokrivate ex-Jugoslaviju. Sve ex-Jugoslaviju, naravno. Evo, recimo, slovenački, kad ste pomenuli, slovenački kaže, kakšna je razlika med jež in ježevka. Kakva je razlika među ježa i ježevke? Jež ima eno bodljo već kot ježevka. A, slatko. Naprimjer, a ovaj kajkavski, on je na kajkavskom. Dakle, vode ljubav, Štef i Marica. Marica jednog trenutka pita Štefa na kajkavskom. Si vnutri. A on kaže, sem, onda kjoj. Onda kjoj? Onda kjoj. A, kjoj. Ja užasam. Onda joj. Tako znači da ne razvijete koncept, kajkavski me uništio. Ne, kajkavski, ne, ne, ali to ja kažem, sad smo na mom terenu. Da, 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 kao gotovo. Uslovno rečeno, kažem, pokažite uzbuđenje, vrisnite, kažite joj. Kad smo kod toga, sad sam se sjetila. Jer to je najbolji afrodizijak je uzbuđenje partnera. Tako, držali ste kurs. Držali ste kurs. Devojkama koje rade kao hotline, ali zapravo video hotline. Da, ali ne, ne, to je bilo, nije tad bio video, izvinite, to je bilo pre 20 godina, novine pola tačno, pola netačno. Dobro, ja tako, ako su lagali mene i ja lažem. Naravno, pa znate, vi ste medijski čovjek i znate kako to dama, medijska dama i znate kako to mediji. Dakle, to je bilo pre 20 godina, ja sam teo da učinim dobro za državu. Što redko činim, ali činim dobro za državu, a to je, javili su mi, dakle,
jako mnogo u to vreme, pre 20 godina, nije bilo interneta, nije bilo porniča, ono, i klinci od 13-15 godina su hotline, pravili užasne račune, tamo neke havajske, nemam pojma gde su bile te stanice i to dahtanje i tako dalje. I naš PTT je rešio, kaže, što bi grdne pare išle tamo stranim kompanijama, ajmo mi to da napravimo za te klince kod nas. To je radio naš PTT. Naš PTT. A nisam shvatila da je... Naravno, i oni su me zvali, naime, PTT, ja sam radio s košarkašima Partizana. Bio sam 2 godine u klubu kao psihijatar, psiholog, nešto je tukli između sebe, pesničili, da vam ne pričam detalje, bila je katastrofa atmosfera i zaključili su da je neophodan tu da se to nešto malo sanira. A oni su, to ja nisam znao, držali hotline te linije, između ostalog, i Zvezda, i Partizan, i tako dalje. Imali su tu svoje neke akcije, ljude, šta li, nemam pojma da, ne znam, ja to nikad financijski nisam teo se mnogo petljamo kod toga. I onda su mi oni predložili, ajmo, kaže, profesore, vi ste tu nešto u toj seksologiji, mi smo došli na jednu zanimljivu ideju, da li biste vi tu, našli smo nekoliko devojaka koje bi to da računi ostanu nama, da ne idu tamo, jednostavno, normalno su čili da to, logično da to sve. Onda sam bio i u jedan razgovor kad sam shvatio da one to sve znaju, nema šta ja njima da pričam. A šta ste joj, ajde recite. Pa nema šta, pa suština je pokazivanje uzbuđenja. Znači, ja sam poznat po tim nekakvim definicijama, pa između ostalog rado kažem, promjena ambijenta osvežava duh. Znači, putujte, a promjena partnerke osvežava telo. Može i partnera. Tu vas čekam da izletite. Zato što i vi znate kao i ja. Da će sad gledalci da kažu, on može, vi možete to da pričate. Ja ako kažem, juh. Katastrofa, juh. Naravno. Zašto je to juh? Zato juh, malo pre sam rekao, juh je zbog toga anatomija je sudbina. Dakle, slušajte me sada dobro. Ovo je sad čista anatomija. Ženski, malo sam triki, vulgaran, ali neću biti, šupljina. Polni organ šupljina. Kod nas muškaraca tako nije. Primiti u svoje telo nešto, složit ćete se vjerojatno sa mnom, mi to zovemo pounutrašnjenje, introjekcija, internalizacija, kako god hoćete, je dublji, intimniji doživljaj nego gurati u kako god okrete, pogotovo ako vam ostane sperma, pa to imate od drugog nekoga, neki deo tela u sebi i tako dalje. Dakle, šta hoću da kažem? Ako intimniji to doživljaj, podrazumeva i više psihologije, i više emocija, i neki drugi odnos, ne just like this, što mi možemo tako, capa, capa i gotovo. Mi muškarci to možemo just like this uraditi. Vi žene, da biste to uradile, to znamo na šta mislim, zbog anatomije i drugačijih sve, pa dugo vremena bilo to, te drugo stanje, te, i kaže, može ostati i ovo i drugo, pa nije isto, kad vi ostanete u drugom stanju i dete sa vama i muškarac koji ima tamo neko dete vanbračno, jeste, to komplikuje njegov život, ali on mnogo više komplikuje život. Dakle, sve to je dolazilo se generacijski do zaključka da prevara žene po tom pitanju nije identična kao prevara muškarca. To sam htjela da vas pitam. Zašto varaju muškarci i zašto žene? Naravno da ne može da je teško reći. Pa zbog iskustva je pokazalo zbog testosterona. Dakle, ja sam sad malo biološki, verovatno više orijentisan, ali je tako. U libidinoznoj energiji je ključan testosteron. Već sam rekao, onaj testosteronski talas u vreme ovulacije, recimo, nije slučajno. Sve to priroda reguliše u vreme ovulacije, sredinom menstruacionog ciklusa. Najveća koncentracija testosterona je tada kod žena, jer je ta žena želi seksualni odnos da bi mogla ostati u drugom stanju. I ne buni se, to je ona faza kad je ništa ne smeta. Kad možete da kažete da je debela. To je malo kasnija faza. Ali u toj fazi je žena pohotljiva, najlepša, senzibilna, senzualna, kako god hoćete. Kratko, to je sve biologija, čista biologija, logika i sve. Tako da je to nešto što je utvrđeno, dokazano, ispitivano. 10 puta koncentracija testosterona je veća kod nas muškaraca nego kod vas žena. I vi imate testosteron, ali 10 puta manje. I mi isto tako sad moram opet napraviti neku pošalicu. Dakle, menopauza je 49. a 50. godina kod žena, 50% posle menopauze gubi interesovanje, to je sastavni deo za seksualnost, sastavni deo menopauze i tačno se zna kad to nastupa.
kad nastupa kod nas andropauza. E, mi se to ne damo i pričamo kad je to, jer ne merimo rutinski testosteron. Ne merimo se, to nije rutinsko merenje testosterona. Pa kod nekoga je u 55. u 60. u 70. godini. Ali, mi muškarci dobro znamo kad je andropauza došla kod nas. A znate kada? Kad ja prepoznam situaciju, imam s kim, imam gde, a mrzi me. I to je to. Tako je proper rock and roll. I tako sam ja shvatio da mi je nailazi andropauza. Ali vratimo se na testosteron. Dakle, smatra se da je tu razlika i da zato muškarci više šaraju, pa rizično ponašanje, pa da tamo sipaju svoje spermatozoide, kao i mužjak. Jedan mužjak i više ženki, jedan petao i više kokošaka i tako dalje. Ima i drugih primjera, ali hajde sad, nema veze. Pa, ovakav eksperiment, božanstven eksperiment. Zamorče i mužjak i ženka u kavezu. On to radi sa njom, radi, pa sve ređe i prestane. Ubace novu ženku. Mužjak odmah kidiše na novu ženku, ali nastavlja da radi sa ovom s kojom je prestao. To je već harem. Znate kako je zanimljivo to? Već harem. Znači, potrebna tamo neki izgled da bi i sa strane. Da bi se vraćali. Mnogo čudnih radi. Ljudi rade razne eksperimente, ali nešto ste me pitali šta? Činjenica je da vi to kad radite, vi to kad pričate, to je za vas okej u ovoj našoj zemlji. A ja sad kad bih to pričala isto što vi pričate, ja bih bila tu najgora. Vi znate da je to tako. Pa znam, naravno, ja u svojoj knjizi navodim dečak od 15 godina prvi put pohvali se ocu, bravo, postao si muškačin. Devojčica od 15 godina, ako slučajno provale roditelji da je imala seksualno, jo, panika, raste nam kurva prostitutka, da ne potrebujem te ružne reči u kući, na što liči, ti si kriv, ti si kriva i dovode do mene da vidim, je li to haos u čemu se radi. Utvrđeno je da recimo te koje krenu sa 15 godina, nije u pitanju propust neki vaspitni, ovo ono, raširila noge, još i sve drugarica to ili većina uradila, nego opet testosteron. Tvrdili su, ispitivali da te koje su rano krenule, sa 15-16 godina, to se ipak smatra relativno rano, da imaju veću koncentraciju testosterona nego druge devojčice. Dakle, danas ta biologija se dosta istražuje, zato ja i tvrdim i to, ravnopravni jesmo, jednaki nismo. I naravno što su ti hormoni vrlo značajni. Vi ste, dakle, kao što smo već konstatovali ranije, vi ste sve isprobali to. To sve što ste proučavali, o čemu ste pisali, vi ste to sve na svom slučaju. Imali ste tri žene, dakle. Imate troje dece, imate unuka. Imam. Bogu hvala, tako se kaže. Bogu hvala, tako je, da. Mi znamo, jer smo komentarisali koliko je to važno zapravo. A zapravo, vaš sin je malo stariji od vašeg unuka, je li tako? Ispada na kraju. Pa da. Sad razmišljamo o tome. 6-7 godina. Pa kad sam ja, recimo, posljednje sam dobio u 60. godini i sećam se tako, odem ja 3 godine ima na pijacu, znaju me tamo neki iz medija, profesore, šetate unuka. Mislim sebi, kakav unuk, to mi je sin, ali nema veze, mislite vi da mi je to unuk, nije bitno, ali... I to su opet razlike, eto, to su biološke razlike dva roda. Znači, u 60. godini teško može da žena bude majka. A mi možemo. Tako je. Međutim, vi ste... Pod pretpostavkom da sam ja otac, a jesam. Da, da. Dakle, vi ste u 60. godini dobili sina, a imali ste ženu koja je 30. godina mlađa od vas. 32. Nemojte mi uzimati dve godine. Ja sad, evo, puštam vas. Molim vas, nemojte, znate naš vic iz naše Bosne i kad je Fata, nije bilo para, ovo, kada budem ja malo sam pro forcima, mujo, nemoj se buniš, donesem neke pare. Ma, šta da radiš, nemoj šta da jedemo, idi. Vratila se Fata, donela 102 marke. Kaže, dobro, kaže, 100 maraka, a otkud ove dvije? Pa dvije, po dvije. Kaže, vada, nemojte mi, te dvije su mnogo važne. Ne diraj mi dvije. 32 godine razlike. Dvije po dvije. I kad ste ušli u taj brak, znajući sve što znate i s obzirom na to čime se bavite, jeste li shvatili da to može da bude problem i na koji način? Naravno, ne, ja nisam shvatio. Ljudi su tu malo,
ne znam šta da vam kažem, narcistični, misle ja sam tu najbolje, ja imam kvalitete. Iako partnerka možda kaže, slušaj, ti kad onemoćaš, nije to za mene najvažnije, ono, uljuljkuje vas tako nekakvim pričama, ali moje iskustvo, brat se ljutio užasno, nije hteo da razgovara sa mnom, se ženim sa toliko mlađom, moje iskustvo govori da sve zavisi od te mlađane osobe. Dakle, mlađana osoba je ta koja na kraju odlučuje. Hoće li ostati, neće ostati. Ona je obično ta prva koja kaže, ma ne treba više ovaj matorac ili tamo kad je opitujem. Ali sam ja to do detalja onako profesorski analizirao. Zašto je, to imamo četiri situacije, zašto je stariji muškarac sa mladom devojkom, zašto je mlada devojka sa starijim muškarcem, zašto je starija žena sa mladim muškarcem i zašto je mladi muškarac sa starijom ženom. E sad pazite. Ajde, odakle će okrenuti. Zašto je starija žena sa mladim muškarcem? Naravno, mladost sama po sebi lepa, mišići, ovo ono, to je nesporno. Zato što on nema stomak. To je nesporno, ali ovaj strah od starenja što sam pomenuo, kad je sa mladim muškarcem, mnogo više brine i o izgledu, ovom onom, o privlačnosti. Pa ja se sećam, ja sam to pisao možda u toj ili nekoj drugoj knjizi, 8. mart, pa nekad se išla u Grčku, žene u 8. mart u Grčku. Znate, Grčka je imala puno onih štoseva za kuhinju, tamo nekakvih, što kod nas to nije bilo. Sve se žene razlete po tim samoposlugama da kupuju kuhinske tamo neke džiđabiđe. A jedna za koju se znalo da ima 10 godina mlađeg partnera, odmah je odjurila u erotsko prodavnicu, sex shop, da kupi erotsko tamo veš i tako dalje. Jer mi tada nije bilo ni kod nas i tako dalje. Znači, to je jedno. Sad, zašto je mlađi muškarac sa starijom ženom, sad ima ono kompleks majke, ima toga, ali, pazite sad, paradoksalno, i naravno, paradoksalno zvuči da je on u dominaciji. Svi će kažu, starija iskusna, uhvatila klinca, ono. Ne, ima nešto što se zove, dragi gledalci, biološka prednost. To je velika teza i držite, dobro pamtite tu reč, biološka prednost. Znači, mlađi 10, 20 godina, već koliko, on je car, zna da je život, ovo ističe vreme i pred njim je. A onda ima ona moja čuvena rečenica, koju se ja malo doradio, ja dorađujem tako rečenice, kaže, vi znate, sad opet govorim malo pro domo sua, to je kao godine i vino i riba. Riba što svežija, to bolja, vino što starije, to bolje, pa to muškara što starije, to bolji, devojka što mlađa. Ne, to je ona priča, kaže, kako beše, stariji, uobičajena šema je stariji muškarac, mlađa devojka. Ali to često nije dobro, jer ona ne ume, a on ne može. Bolja kombinacija je starija žena, mlađi muškarac. Ona ume, a on može. Ali, sad dolazimo do ali. Uvek ima ali, yes, but, čujeno ono da ali. A pazite kako ovo lepo zvuči. More kad ona ume, svako može. A, sviđa mi se da. Tu je kvaka. Pazite sad ovo, sad ćemo doći opet do triki teme. Zašto je mlađa žena sa starijim muškarcem? Dobro, naravno, on je iskusan ovo, ono, ima tu i verovatno i para. Ima dobro kolo i to sve, da. I opet očev. Naročito danas, pazite, je mnogo razvedenih brakova. Po pravilu, žensko dete ostaje sa majkom, oca retko viđe. Ono i ostane neka čežnja za tim starijim muškarcem, to jest ocem, i nađe ga neretko na drugom mestu. Mladi muškarci su nestrpljivi. Mladi muškarci su nestrpljivi, misle na sobstveno zadovoljstvo. Što pre ja da svršim ono, da je meni dobro, baš me briga, ona sirota ne doživi orgazam, jer je on brz, nestrpljiv. Stariji muškarci to znaju i njima je važnije uživanje partnerke nego sobstveno uživanje. Sa idejom, kako sam ja opet divan i moćan, doveo sam je do ludila, doveo sam je do vrhunca. Znači, to je povratno ovo i onda su tu starica, malo govorim pro domo suva, moram naravno, ali su stari muškarci ti koji su pažljivi, znaju da je potrebna priprema, milovanje, predigra, sve to dugo traje, mladi muškarci što pre i tako dalje. Ali, pazite sad ovo kako je zanimljivo, zašto je stariji muškarac sa
mladom devojkom, naravno, mlado telo samo po sebi, mlado samo po sebi, lepa, to smo već rekli, ali slušajte sad ovu tezu. Rekao sam strah od smrti. I sad ja sam uradio opet jedan ozbiljan rad, ja sve te patologije pretvorim u nauku. Eros i Thanatos. Eros je nagon ka zadovoljstvu, ja sam to pričao u nekim emisijama, Thanatos nagon ka smrti. I sad je logično, jedna energija, to je moderno reći energija u čoveku. Ako sam stalno u erotskoj aktivnosti, pazite sad moju tezu, ako sam stalno u erotskoj aktivnosti, nema smrti. Svu energiju uzme Eros, Thanatos ostane kratkih rukava. Nema smrti, nema samoubistva, nema depresije, nema agresije, nema agresije, svega toga što je taj Thanatos koji to pokriva. To je neka Freudova bila teza, ja sam to doradio. Ali da je to tako, malo to komplikovano, Eros, Thanatos, ljudi ne razumeju. Onda ja rado kažem, umetnici jednostavnije kažu neke životne istine. Zato su umetnici, i sad imate divnog Charlesa Bukovskog, skarednog, ja bih rekao, američkog pesnika, koji u knjizi karakterističnog naslova Zabeleške starog pokvarenjaka na jednom mestu kaže: znaš li ti šta to znači za jednog 60-godišnjaka kada spava sa 20-godišnjom devojkom? To znači zajebati smrt. Izvinjam se na reči, ali to je... Zašto sam rekao glagol? Zašto sam u jednoj emisiji rekao to znači zaj smrt, da budem fini, a oni su to jedan kažu, profesor Marić rekao, to znači zajebana smrt. To je blesno. Što je upravo ono čemu smo pričali na početku, a to je politički korektan govor, to je besmisleno. Zato što neki izrazi su zaista ekspresivni, ne postoji ništa ekspresivnije od tog izraza. Naravno, naravno. Ja to, ja moram priznati da retko govorim, to i zaista nije mi u svakodnevnom vokabularu. A da li te reči sa j i sa k i sa p i tako dalje. Onda imao sam knjigu Kakvi smo mi Srbi, to je bio bestseller i tako dalje, pa sam poslije još napisao dve knjige, trilogija i sad jedna se zvala Kuda idu Srbi. Onda me tako napravio, pa dobro kaže profesore, kuda idu Srbi? Pa slušajte, rekao, Srbi idu u P, Hrvati idu u K, Slovenci idu u G. Slovenci idu u gledalište, Hrvati idu u kazalište, a Srbi idu u pozorište. Tako sam ja imao tih štoseva raznoraznih. Idemo na reklame i pričat ćemo o diplomaciji, ali i tu ima priča o seksu, nećete verovati. Reklame. Bez ustručavanja. Vraćamo se dakle u studiju i bez ustručavanja zaokružujemo razgovor sa profesorom Marićem i ne možemo sada da propustimo priču o diplomatiji i o tome kako ste otišli prvo u Južnoafričku republiku kao ambasador Srbije, a zatim i u Nigeriju. Ali hajde da počnemo prvo priču. Otkud to da ste uopšte postali ambasador? Kako je došlo do toga? Mi smo se malo iznenadili svi, znali smo vas televiziji, gledali smo vaše emisije i to, i onda odjednom diplomatija. Da, ja sam već rekao da sam radoznao i radoznalost je mnogo dobra osobina. Kad su svojeno pitali Johna Kennedyja, kultnog američkog predsjednika, šta je njegova najveća vrlina, on je rekao radoznalost. I zaista je radoznalost sjajna i kad je meni ponuđeno, uslovno rečeno, dakle, ja sam očigledno imao taj gen za politiku, već sam rekao, otac bio političar pre Drugog svjetskog rata, ali imajući taj pedigre, sin državnog neprijatelja, nikad nisam bio član Saveza komunista i volim onaj aforizam, kaže, nikad nije bio član Saveza komunista, a ima i druge kvalitete. To sam često govorio, pa sam bio tako na nekim sredstvima. Pa sam prvi probio da budem asistent na medicinskom fakultetu iz jednog društvenog predmeta koji se zove psihijatrija, a da nisam bio član Saveza komunista. A da nemate partijsku knjižicu. A da nemate partijsku knjižicu, naravno. Sad je opet izgleda došlo to vreme jednopartijskog sistema, ali šta da radimo. Elem, kao bio sam i sudski veštak i pisao dosta radova i tako dalje. I onda sam sticajem okolnosti veštačio Vuka Draškovića, Danicu Drašković, kad su dobili tamo neke batine politički, oni mitinzi kad su bili i tako dalje. I Vuk je prepoznao, uslovno rečeno, kao ministar spoljnih poslova neke moje osobine kvalitete. Predložio da budem ambasador, da li želim to. Ja sam već postao direktor instituta za psihijatriju. Prvi sam direktor instituta, nekog instituta u kliničkom centru koji je dao ostavku, odnosno otišao. Svi su čuli, kako je mjesto direktora, ti podnosiš ostavku. Tako, već odlazi s tog mjesta. Odlazi sa takvog sjajnog mjesta, san svih da... Jer mi muškarci volimo to penjanje hijerarhijsko do vrha, a to je biti direktor na kraju institucije neke u kojoj ste proveli ceo svoj vek.
klinika prestižna i tako dalje, 40 psihijatara, 20 doktori nauka, stvarno prestižna ustanova. Jer sam išao na jedno mesto koje me više izazivalo, a to je da budem ambasador. Južna Afrička Republika, zanimljivo. Afrika mora da se voli, potpuno meni nepoznato. Vrlo, vrlo interesantno, vrlo zanimljivo. 10.000 Srba, 100 lekara, napravio sam tamo udruženje Srba. Južna Afrička Republika nije, recimo, kako je to interesantno? Ja igram šah odlično, Vuk voli također da igra šah. Igrali smo i tamo u Južna Afričkoj Republici. Šta se desilo? Finski ambasador igra šah. Ja osvojio sam prvo mesto na turniru ambasadora, preko 100 ambasadora. Ne znam, dobro, igra šah, volio da igra šah, samo da ga nešto podučim. Kaže, dolazi mi Marti Ahtisari, boli me glava, ne znam što. Zašto dolazi Marti Ahtisari u Južnu Afričku Republiku? Nigde ne piše u novinama. Pa kaže, zbog ovog vašeg Kosova tamo da... A Južna Afrička Republika bila član Saveta bezbednosti. Nestalni član u to vreme Saveta bezbednosti. A treba da se glasa na Savetu bezbednosti za Ahtisarijev plan. U to vreme, nije bilo 2006. 2007. 2008. godina to je bilo. I ja, naravno, dojavim Vuku, odnosno Ministarstvo spoljnih poslova odavde, koji kaže, možeš ti meni da organizuješ da ja dođem, da me primi predsjednik države, primi ga predsjednik države, dođe Vuk, sve, to ministarka spoljnih poslova. Do dana današnjeg Južna Afrička Republika nije priznala, jer smo stvarno lepo ubedili, objasnili i tako dalje. Slično se desilo u Nigeriji. Posle sam toga bio u Nigeriji ambasador, kao već znalac, uslovno rečeno, Afrike. Na neki način, bio sam 2 godine u Nigeriji i opet je bila priča u Nigeriji. Nije priznala Nigerija Kosovo takođe. JNP, kako jednostrano proglašena nezavisnost, JPNK, tako smo pisali, jednostrano proglašena nezavisnost Kosova i Metohije, naravno, i nisu glasali, moram priznati, nisu glasali za ovaj... policiju, ovo sad što je bilo glasanje, i nisu glasali za UNESCO. I ja sam imao odličan prolaz. Evo, mogu da vam pokažem prvo, ovako da pokažem iz Nigerije. To sam, jako sam ponosan na ovu fotografiju. To je jedna ceremonija jako zanimljiva. Ja volim, kažem, horizontalna kravata, naravno. Pa onda... Ali odlična fotografija, ta suprotnost. Da, da. Pa onda, recimo, pazite, moj jedan intervju na dve stranice u jednom prestižnom njihovom dnevnom listu, People's Daily, The Serbian Ambassador, tu su moje slike, itd. i razgovor sa predsjednikom države. A imao sam odličan prolaz iz dva razloga. Prvo, jako dobro sam poznavao ministra spoljnih poslova, koji je bio odličan teniser i fan Đokovića u to vreme. I naravno ja kao Srbija ono, a imao i rođenog brata psihijatra. I znalo se da sam ja psihijatar, tako da je to bilo... A i vi pasionirano gledate Đokovića, ili tako? A ja pasionirano, zato što je on najbolji ambasador. To nije sporno. Svi znaju, ne znaju tamo mnogo, kao što mi ne znamo ko je najbolji golfer na svetu. Znali smo onaj Tiger Woods, on više nije najbolji, ali on nije više najbolji. Ko je sad najbolji? A veće su nagrade tamo u golfu, ali mi to ne pratimo, to nije naše. Ili recimo ovakav jedan intervju isto u nekim nigerijskim novinama, da je sam isto izašao sa fotografijom i tako dalje, srpski ambasador i sve ostalo. Dakle, dobro sam tamo radio po mom shvatanju, uspeo sam da eto ne glasaju, da glasaju podršku za UNESCO, tako dalje. Sada, nažalost, glasala Nigerija i Gana, koji sam također pokrivao za ovaj Interpol da uđe. Neću da kritikujem moga naslednika, to nije dobro, ali nešto se promenilo. Dakle, mora stalno, diplomatija mora stalno to da radi. Povećao sam, recimo, Nigerija i Srbija 63% trgovinu. To je jako važno i to sve naš izvoz u Nigeriju. Nigerija je ogromna, bogata država. Tako da mislim da sam ja uspešno odradio to, taj svoj mandat i u jednoj i drugoj afričkoj državi. Ali dobro. Ali bili ste 2 godine, ja da sam čekala uđen do ovog dela, pošto hoćete da... Znam, hoćete da mi podvalite što su me vratili. Neću da vam podvalim, nego sam vam tako rekli, a meni je to baš simpatično, ja sam morala, jedva sam čekala to da vas pitam, još kad ste rekli da hoćete, ja sam rekla divno. No, dakle, vi ste bili 2 godine u Nigeriji, otišli ste tamo kao kadar Velje Ilića. I Velje Ilić je tu zaratio sa aktualnom vlašću i nije htio više da bude u koaliciji, to ćemo sa Veljom da pričamo, nema veze. A vas su vratili. I onda Informer pisao. Ne samo je Informer, Blic je prvi prisao. A prvo je Blic? Prvo je Blic prisao. A, to sam popustila, malo izbegao onda ih čitam. Da, da, da. E, dobro. U svakom slučaju, Blic pa Informer su napisali da ste vraćeni. Blic je negativnije nastrojen prema meni. Ja često dajem intervju u Informeru, ali Blic nekako... Ali dobro, pustimo to. Da, to ćemo poslati tračarima. Šalim se.
U svakom slučaju, napisali su da ste vraćeni, zato što ste pravili u Nigeri nezapamćene orgije sa mladim crnkinjama, pa ste još zaključavali neki ljudi iz ambasade tamo po nekim prostorijama da vam ne smetaju. Pa to se, a u 70. nekoj svaka vam čast. Je li tako pa, bilo? Pa, slušajte. Ili ste zbog mene šta je bilo? Uopšte tako nije bilo. Prvo, ja sam poznat jedan na jedan. Ja u životu, u svu moju seksologiju i tako dalje, jedan jedini put, evo to sad ekskluzivna informacija, sam bio jedan jedini put u životu sa istovremeno dve neke devojke i to ne bi ni bio ni sremio da ova nije dovela neku svoju drugaricu, pa nešto su... Tako ste bili mogućnosti. Na to nikad nisam bio, to jednostavno nije moj stil. Iako ja znam da je seksualna fantazija mnogih muškaraca biti sa dve devojke istovremeno. Ja naprosto nemam tu fantaziju, niti je to bilo potrebe, niti sam se ja ikad tako ponašao. Ja jesam naravno bio sam razveden, bio sam sam. Znači, dve godine da budete bez seksualiteta, pa to je, glupo, tako reći, ludilo. Tako da je normalno što kaže jedna moja prijateljica, kaže, ovdje piše kako si sa mladim devojkama. Pa normalno da će da bude s mladim devojkama, neće bude s mladim muškarcima, što je naravno normalno razumljivo. A onda me jedna, to je bilo mnogo simpatično, moram to da ispričam, jedna me uslovno rečeno teši, kaže, ma ništa se ne sekira, je bio jedan poznati profesor, isto tako u godinama medicinskog fakulteta, legenda, svi su ga voljeli, ali ga često viđali s jednom mlađanom studentkinjom. Mm-hmm. I priđe mu jedan prijatelj i kaže, slušaj, kaže, ja sam ti prijatelj, znaš kako je, viđajte s tom jednom mladom studentkinjom, nije zgodno, znaš kakav je narod, počet će svašta da priča. A on njemu kaže, slušaj, ako si mi prijatelj, pričaj i ti. To je, mislim, tako da je. Tako da, ma naravno. Tako da, to je ali, sad idemo na ali. Ja sam bio u jednoj emisiji sa Dačićem Ivicom, Dačićem ministrom spoljnih poslova, koji je rekao, ma naravno, oni imaju neke lepe devojke tamo, pa neka se zabavlja sa nekim diplomatom stranim, pa sad je pitanje da li će ona da odaje tajne, će ona da dozna neke tajne preko kreveta. I preko kreveta ja sam doznavao šta, kolike su plate u Nigeriji, kako tamo nezaposleno, šta, ovo ono. Nemam ja šta, niti mi imamo neke tajne, niti su to devojke neke važne, da neke tajne, niti je Srbija nešto mnogo važno. Ali za neke izveštaje koje sam ja pisao, diplomata mora, ambasador šalje izveštaje da tri puta nedeljno o stanju u toj državi u kojoj službujete i vi da biste dobili informacije, nešto samo čitati iz novina, nego morate da pričate sa ljudima. To je, tako se jedan spojio, lepo sa korisnim, uslovno rečeno. I ne negiram to, naravno, ali tamo imate obezbeđenje na ulazu, pa dvojica tamo onih, pa ja sam ipak neki džentlmen, izađem, dočekam tu devojku, pa oni znaju da je ušla neka devojka, bude kod mene 2-3 sata, izađe. To je sve bilo jedan na jedan, ma kakve bahanalije. Ja sam i Južnoafrička Republika i Nigerija, to možda se vidim i sad sam povedao, najmanje su trošili para od svih ambasada toga nivoa. Ja sam po prirodi skroman i štedljiv čovjek. Štedljiv do cicijašenja, čak oni kažu pobogu, pa imate li neki fond za reprezentaciju? Ma kakva reprezentacija, kafe, zna se koliko možda popijete, gosti ovo ono i dosta. Nema I tu. Nije vam zdravo to tamo, vi fino vodicu. Nije mi to jednostavno, nije to moj stil života, moj stil ponašanja. Tako da ja sam to odradio, ali politika je, znate kako, u politici nema morala. Ja to često citiram Đinđića koji je rekao, ne tražite moral u politici, ako ćete tražite moral, idite u crkvu. I to je tako. I čim ste kontra neke vladajuće garniture, odmah gledaju da vas nešto smeste, pogotovo nama koji upadnemo sa strane iz ko zna kog našeg rejtinga, političkog, društvenog, intelektualnog, obrazovnog, kako god hoćete, na mesto ambasadora. A tamo takozvane karijerne diplomate to čekaju, pa ne dočekaju, a onda mi im uzmemo tamo 10 do 20% sve države sveta imaju te sa strane i onda vam smeste razno razne neke priče. A najgori su ti, znate, sad je poplava tih analitičara razno razni. Pa kaže diplomata u penziji, analitičar neki. A nema ni ambasador u penziji. Možda bude ambasador u penziji, znači to je već diplomata visokog ranga koji nešto zna. Kad vam napiše diplomata u penziji, znate da je taj neuspešan bio. Neki mlađi referent. Ne mlađi referent, nego on je već u godinama, on je u penziji, ali nikad nije siromah stigao da bude ambasador.
Kakav je on sad analitičar, neki koji nije uspio da dogura do mesta ambasadora, a karijerni diplomat. Ne, to je neverovatno koliko uopšte ima tih analitičara i svega. Ali moram da kažem da priča za Argi, to za završetak vaše karijere u skladu sa opisom vas kao seksologa i toga, ali simpatije, morate da priznate da Pa jeste, simpatično je. Pa priznajem, a slušajte, moje kolege, još dok sam odlazio, prvo su mi rekli ti si to tamo podvalio, namestio si novinare, da se vratiš ovdje kao fol, nekakav muškarčina, faca, ovo ono, pripremiš teren za tu ovdašnje devojke i tako dalje. Iako ima jedna čudna rečenica, kaže, once, kako beše, once go with black, you never go back. Kao ako jednom budete crnkinjom, nećete se vratiti na kraj i tako dalje. To kaže i za Mac, za kompjuter. Tu ima neke male istine u tome. A vi ste dobili neku devojku crnkinju? Mislim, ja ne bih sad to drasno, ali... To jeste jedna moja prijateljica, jeste crnkinja. Ona je tamo bila studentkinja, upoznali smo se. Ona je radoznala, upoznala je moju čerku i ona je došla. Ovdje, sad ja sam je upisao, ja živim sam, ona tu nešto radi po kući i tako dalje, studira prvu godinu, hotelijerstvo je završila od 14 ispita, 13 je položila, mogu vam reći, sad je na drugoj godini. Tako da, to se tamo zove, to je u Nigeriji se zove sugar daddy. I know. You know that. I know in US. I sad šta je to sugar daddy? Sugar je, dragi gledalci, šećer, a daddy je tata, pa sad vi zaključite šta to može da bude. Ali ja sam tu vrlo fair i uvek kažem, činim dobro, 7, 8 dece je tamo u proseku po jednoj ženi, 6 dece, a njih je 8 i tako. Kad pomažete nekoga ko ekonomski ne stoji dobro, stvarno imate doživljaj da činite i neko dobro delo. Hoćete se žaliti opet? Ma ne. Se završili s tim? Pa ja mislim da da, ali slušajte, život je nepredvidljiv. Ma ne, ja mislim da... Čim sam ja odmah prva, na prvu je bilo ma ne, a poslije ja mogu da elaboriram kako hoćete, ali mislim da ne. Sad ću malo se popraviti pa kažem mislim da ne. Moram da raspravim neke druge stvari i tako dalje. Nije to realno. Da se reše tu neki odnosi. Nije to realno. Bilo bi skaredno iako pa tri tačkice. Da, ali nema tri tačkice. Ja hoću zaključak. Vi ste life coach također. To je dobro, ajde, ne znam, i to je jedan od modernih izraza pa kao nešto, da. Ali da, ali motivišete ljude, razgovarate s ljudima da bi im pomogli da... Pa da, to je sad moderno reći, kako beše motivacioni govornik ili već? Da, motivacioni govornike. Pa slušajte, ja sam već na početku rekao, ja imam pritisak, znate ono kao nekad smo bili mladi, lepi, sad smo, nismo ni mladi, stari i ružni, ali od jednog profesora se verovatno očekuje da bude edukativan. Ja ne znam koliko sam bio u ovoj emisiji da sam rekao neke mudrosti ili nečim doprineo, ali ja imam prosto taj pritisak da kažem nešto da bi to koristilo ljudima. I ja volim da kažem, pišem korisne knjige. Jednu seksologiju, tako reći, bestidni seks sam naslovio, pa evo muškarac naspram žene, pa jedna knjiga se zove Ljubav, seks i depresija, pa jedna knjiga se zove Depresija, očajnički krik za ljubavlju. Jer je to, po mom shvatanju, depresija, pa često kažem, završavam, najbolja zamena za psihijatra je ljubav. To jako lepo zvuči. Dakle, imam potrebu da tako izbacim neke rečenice kao putokaz ljudima, ako je to taj govornik motivacioni, onda sam to. Life coach mi se ne dopada kao reč, jer tu mnogi šarlatani se uguravaju u to. To mora bude psiholog, psihijatar, neko ko je prošao tu zaista edukaciju i zna dosta o tome. To jesu i sveštenici. Ali imate, kad smo kod toga rečenicu koju pišem u knjizi Kako sačuvati živce, popa i doktora, slušaj šta govore, ne gledaj šta rade. Jer i jedan i drugi jako lepo pričaju, ništa tu ispada, a Boga mi i jedni i drugi u sobstvenom životu ponekad se ne ponašaju onako kako govore i kako pričaju. Možda se to odnosi i na mene, ali ja jednostavno imam potrebu da dajem savete, da pišem korisne knjige, to uvek kažem
Ja mislim, na kraju krajeva ta knjiga Kakvi smo mi Srbi, to je bilo bestseller. Zaista, ja sam sam izdavač svojih knjiga. Više ne prodajem knjige, nego poklanjam. A sa tom knjigom smo zaradili ja i bivša supruga broj dva, moram tako reći, lepe pare, jer smo to zajednički prodavala i tako to je bila bestseller knjiga. Preko 20.000 primjeraka u našem ovome državi maloj. To je veliki tiraž i tako da, eto, to su neke knjige. Mm-hmm. I poslije te knjige, Kakvi smo mi Srbi, zaista sam obradio 60 naših osobina. 40 pozitivnih i 20, obrnuto, 40 mm-hmm. negativnih i 20 pozitivnih. Koja nam je najnegativnija, koja nam je najnegativnija? Zavist. Na prvo poglavlje je zavist srpske neslave. To je neverovatno. Mm-hmm. Ne damo drugom da uspe. Mnogi brkaju zavist i ljubomor. Ljubomor je uvek ljubavni trougao. Znači, moja bude treća osoba, više voli mene nego nju, mm-hmm. nju, i tako dalje. Ali zavist je, po definiciji, dragi gledaoci, je mnogo važno. Nemogućnost prihvatanja uspeha drugoga. Mm-hmm. Nemogućnost prihvatanja sreće druge osobe. E, to nam je veliki defekt. To kao narod imamo, opet, pošto znamo dosta viceva, žali se đavo u paklu kako ne zaptivaju dobro kazani, mm-hmm. ovih da se negativne osobe su u kazanima ili u paklu. Dolazi Sveti Petar, pogleda, stvarno iz prvoga iskaču crnci, oni su negativni, iz drugog iskaču komunisti, oni su, iz trećeg ne iskače niko. Evo, kaže, poklopac dobro zaptija. Tu su, kaže, Srbi. Pa šta kaže, zar oni ima negativnih režima, hoće da pobegnu? Iskaza ne, kaže, kako koji se popne do gore ovoga svuče i ne da mu da pobegne. Da. Evo, ušli smo u vic o paklu. Dakle, šta hoću da kažem? Nemogućnost prihvatanja. A šta generiše, ajmo samo kratko, šta generiše zavist? Nerealizovani ličnost. Mm-hmm. Mnogo je nerealizovanih ličnosti koji nisu realizovali svoje potencijale, nažalost, u Srbiji, i koji onda, a što ona, ne ja, pa ko ti kriv što ti nisi to postigao nešto? Da, nisi ni probao, verovatno, obično ne probao, ono, da. Razni su neki razlozi i tako dalje. I drugo, onaj ko je uspeo, ponaša se bahato. Mm-hmm. I bahatost onoga ko je negde uspeo, mm-hmm. na koji, bilo koji način došao do neke pozicije, on se ponaša bahato i prosto indukuje zavist onih drugih. Pa da, i, eto, ali iritira na taj način. Iritira, naravno. Bahatošću i tako dalje. Jesmo pozitivni? Što smo pozitivni? Pozitivni smo emocije. Emocije imamo za izvoz. Gostoprimstvo, gostoljubivost. Nemamo ništa za izvoz, ali emocija imamo i za izvoz. Ja to govorim, pa onda kad mi kaže, ma profesore, nastradao sam od preosjetljiv sam. Ja kažem, dobro, bar ste čovjek. I mi stradamo od viška emocija mm-hmm. češće nego od nekih drugih stvari, kao cveće. Ja volim cveće, imam mnogo saksija i tako dalje. Strada više od viška vode i zalivanja nego od suše. Jer istrune koreni mm-hmm. i tako i mi stradamo od viška emocija. Ali to je dobro. U toj knjizi Kako smo mi Srbi, evo s tim možemo i da privodimo kraju, mm-hmm. verovatno imam utisak da smo dugo već završili. Mi smo gemišt, tri osnova, slovenskog, turskog i mediteranskog, mm-hmm. orientalnog. Slovenskog, to je emocije. Mm-hmm. Rusija, ono, puni smo emocija. Nema velike umetnosti bez emocija. Orientalnog, turskog, seksualnost, violentnost, malo agresivnost, mm-hmm. tu smo karakteristični, kratak fitilj, imamo mm-hmm. to sve, iracionalno. I mediteransko, uživamo u životu, volimo život, volimo hedonizam i sve ostalo. To su mediteranci, to je italijanski, ovi znate koliko beše, 15-17 onih imperatora su rođeni sa naših terena i tako dalje. Tako da, eto, analizirao sam dosta i nas Srbe i trudio se s ovim knjigama, rekao sam da ispravljamo i egocentričnu osjetljivost i svakakve neke osobine. I naravno da ne izgubimo ove divne osobine. Recimo, ponosan sam na jedno poglavlje koje sam naslovio Srpski mentalni kvartet. Mm-hmm. Tuga, trpnja, mazohizam, inat. Mm-hmm. I sve ide tuga, slovenska tuga, ono već smo pričali, trpnja, možda trpimo 50 godina mm-hmm. komunizam, 500 godina Turke, 400 godina i tako dalje. Mazohizam, the joy of suffering, radost patnje, mm-hmm. uživamo u patnji. Pa opisujem tipičnog Srbina koji lumpuje, razbije čašu, okrvavi ruku. On
orgazmično uživa. To njega ne boli. Da ne pričamo o onome patnje. Kad se ovako... Radost patnje i naravno inatimo se sa jačim, inatimo se. Već to smo se inatili 1914. 1948. 1941. 27. mart 1999. bombardovanje. Svaki put smo zbog inata popili neku kaznu od jačih. Volimo da se inatimo sa jačima, to nije sporno, to čuveno srpsko ne. Tako da, eto, imamo te neke osobine. A volim i ovo jedno poglavlje. Kako sam to naslovio? Brak srpskog potrošačkog brak... Više ne znam kako sam to naslovio, i potrošačkog mentaliteta. Znači, brak naše neke emocionalnosti i zapadnog potrošačkog mentaliteta. To kad se desi, mi smo imamo tu neku iracionalnost, neku gotovo neki primitivni egocentrizam koji smo nasledili iz do tog vremena Turaka i tako dalje, i ovaj potrošački mentalitet koji nam je došao sve vreme. To je također... vrlo rizično, nažalost, i mora se ispravljati. Bilo mi je veliko zadovoljstvo da slušam. Zvaću vas opet. Imamo nekoliko tema koje nismo uopšte dotakli. To sudsko veštačenje je to, ali nemamo više vremena. Sećao sam se. Nesrećni brak srpske rajinske psihologije i zapadnog potrošačkog mentaliteta. Bravo, lepo ste vidjeti. Baš onako brži naučnik, kao što ste rekli. Srpske rajinske psihologije. Da poručimo gledalcima da se ninate, da se manje inatimo svimi Srbi. Biće nam lakše. Je li to ključna stvar da poručimo Srbima? Možemo i to, i pošto me to prozivate kao nekog seksologa, a sad je fudbal jako aktuelan i zanimljiv, ja rado volim da pravim paralelu između fudbala i seksa. Kažu da je fudbal najvažnija sporedna stvar na svetu. A ja rado kažem, a seks je najsporednija važna stvar na svetu. Bravo, tako ćemo i da završimo i vidjet ćemo se opet. Hvala vam puno. A vama laku noć i gledajte nas bez ustručavanja. Pričamo sa svim našim gostima. Bez ustručavanja.